više nije ni iznenađenje. Ideja je da do punoletstva ja objavim jednu zbirku, pošto može Sofin svet, može i Sofino punoletstvo. I onda će to biti 18 pesama, a ja se nadam da ću do tad biti u vrhunskoj formi i da ću biti u mogućnosti da pišem u velikom stilu, kao što sam napisao u jednu pesmu. I sada želim da podelim sa vama par stihova. Nadam se da imate toliko pažnje. Ne morate pesmu da učite na pamet, nije obavezna lektira. Možete samo s vremena na vreme da se setite da je ovo večeras bilo odrecitovano. Znači, Sofija, ako budeš plakala u toku interpretacije, računajući da je ovo elegija, a u stvari je napisana kao vrcana pesma. Pošto sam prvu pesmu napisao povodom njenog rođenja, to je bila onako seriozna pesma, sad ide poskočica. Donela te na svet ne samo majka. Bravo. Donela te na svet ne samo majka, već i zvezda Danica sa ovog tla. Da bi sve bilo kao bajka, Hari je asistirao sa puno čari, da se to zna. I evo napisane prva stranica tvoje priče, malo plačeš, više se smeješ, trošiš pelene samo tako, pa nešto gledaš tamo amo, dobro ima vremena za tebe polako samo. Mama i tata, sve više na tebe liče, iz sata u sat utisak se stiče, sve si veća, a što si ti veća, veća i naša sreća. Jeste prva godina prilagođavanja na svet, a svet taki kaki je, vidiš i sama, bespotrebna drama, idealan za ukakiti ga, bez brige obrisat će guzu mama. Uz plam prve svećice, uz plam prve svećice pijemo u tvoju čast, sveća je jedna, ali zato će čašica biti više, jer ti si naša ikona, smisao, misao, vodilja i slast. I šta bih ti, Sofi, rekao, a da nije kliše? Vidi, krevetac, hodalica, cucla, zvečka, prvi korak, nova lica, voćni sok, zdrava kaša, početak jeste težak, ali ti si večnost naša. Zato samo hrabro, život tebe čeka, veruj mi, zavide ti mnogi, jer hteli bi sve iz početka. Hteli, ne hteli, isto im se vata, živeti treba znati, život je umetnost zanata. I zato želim ti da za život budeš tata mata, na ponos mami i tati, da svako jednom konstatuje živeti kao Sofi, pa to treba znati. Živeti!